Ljudi ne žele uopšte da reše svoje probleme, nego žele da im drugi reše njihove probleme. I žele da promene navike bez da oni menjaju svoje navike. Ako bi mogle navike da promene njih, to bi bilo super. Pa onda recimo, evo sad ću da vam dam primjer, čovjek hoće da prestane da puši, ali neće da prestane da puši. Pa će da zameni ove cigare sa elektronskim cigarama. Rekao, nije šija, nego vrat. Ja došao tamo, ja u studio, snimali neku emisiju, tamo ne znam, tebe prva, gde sam bio. Sve imaju prostori i sad tu visim oko vrata, svi svašta više, ja to ne gledam šta to sve visi tu. I ono, puh, i duva. Rekao, izvinite, da go ovde dozvoljeno, rekao, pušenje. A ovo je elektronska cigara. Rekao, kakve veze ima, da li je elektronska, ili je mehanička, ili je digitalna, ili ima kurblu, ili logorska vatra, to proizvodi dim, je li tako? Da, je, ovaj dim nije štetan, neko to je dim. Ako molim vas, i vi ga uvlačite u pluća i izbacujete ga, je li tako? Jedino ako nije inhalator, je li to možda inhalator? Pa nije inhalator, nije inhalator. Pa šta je rekao onda to? Pa ne znam, sad im krenu tu da objašnjavaju i šta ti ja znam. Od moje žene teči, pukla ta cigara, bila u ustima, progutu tu tečnost. Dobio rak. Rak grla. I borili smo se 2 godine, smo mu produžili život i to je bilo to. Što su, nemoj da mi pričaš priče. Ako ćeš da prestaneš da pušiš, prestani brate, puši. Ne znam, čovjek odvikava se od kocke, ne igra više rulet, prešao je na voćkice. Pa rekao, druže, ti si dalje kockaš. Pa tali, rekao si, neću više, neću više. Kaže čovjek, kako hoće da ne pijem više, kako da se kocka. Druže, si pio mnogo? Jesam, hoće, razvaljivo sam se kod stoka. Ne znam gde se nalazim, probudim se, vidim, ne znam ni gde sam, ni ko sam, ni šta sam. Sve je živo boli, sve je ovakav sam, onakav sam, nikakav. I sve to. Ti si popio svoje za život. Popio si i za mene i za sebe. To je to, udario si dance, podvuci crtu, reći ja, to je, što ne pijem. Pa lako je to reći, kako to lako reći, to lako i uraditi, samo ako to shvatiš na vreme. Kažeš, ja više ne pijem i gotovo. I više ne piješ. I kogod te nešto pita, ja više ne pijem. Uzmi još jednu, ja više ne pijem. I čao. Tako, to je borba, braći i sestre, borba sa samim sobom.